sinoć nisi bila tu da mi malo snage daš. To je luda žena, sve će utopasti, napravit će velike nevolje. Šta hoćete, da me ostavite samog na poljani? Kome nude praši? Za preplatu! Molim, kada bude ovo napreme ga nosi, bre! Uznemiruje ženska srca. Za razliku od vlada bivšeg režima koji su se viđali samo u televizijskim studijama. Katastrofa. Ja vas molim, stvarno nije smešno. Mi smo vrlo ozbiljni ljudi i moramo da se vrlo ozbiljno ponašamo. Ja ću pogledati sinopsis kasnije. Sinoć nisi bila tu da mi malo snage daš. Tišina tamo. Ali vama na čast, ako nek bude, ako u sinopsisu ne vidim i ne pročitam. Ma ta dela. Bespilotni vazduhohovi, bespilotni vazduhohov, ili bespilotnog vazduhohova, bespilotne vazduhohove, bespilotnih vazduhohova. Bio ja sam malo pre, jedino se teleprontujem iz Kruševca. Vi imate jedan dvomesečnik, izlazi na svake dve nedelje. Ništa mi nije smešno, sedi. Braćo i sestre, nije smešno, to su činjenice. Smejte se vi, ja i želim da se vi dalje smejete. Kraj će biti vrlo tužan. Pa dajmo da čujemo tužan kraj, molim vas, dajte konačno. Poštovani slušalci Radija Snaga Naroda, dobar dan, pomaže Bog, dobrodošli u emisiju Bukvalno. Četvrtak je danas, 8. decembar 2016. godine. Skype adresa Radija Snaga Naroda je snaga.naroda2. Obratite pažnju kad uspostavljate vezu preko našeg Skype-a, jer imamo i duplirane neke naloge od ranije, pa se događa i takav jedan nesporazum da neko pokušava da se poveže preko drugog, pa ispadne da mi nećemo da ga prihvatimo. Dakle, snaga.naroda2. To je ta adresa na koju treba da se prijavite za Skype, ukoliko želite preko Skype-a da nam pošaljete poruku ili da se direktno uključite u program. Znate već, program je kontakt karaktera, pa s tim u vezi imamo i telefon koji vam je na raspolaganju, otvoreni telefon broj 011 409 2284, pa izvolite, ukoliko vas, što kažu, pogodi tema, kao ono u kafani kad pogodi pesma, ali druge je ovo vrsta pogađanja, pa hajde da ne banalizujemo. Dakle, svakoga dana, pa tako i danas, eto, nametne se poneka bruka. Ova bruka nam se nametnula juče i dogodi se tako da sve to ošine ovaj narod, kojeg odavno može da bruka kako god ko hoće. Nema tog majčinog sina koji će oštro da odgovori kad neko napasja usta, poput onih Kolindinih, ponizi srpski narod. A videli smo juče kako je to izgledalo i kako su se ovi naši po portalima prosto hvalili takvim nekim brukom, kao i ne brukamo se samo mi, nego i neko drugi. Eto, takve gluposti rade, ali činjenica je da su jedni i drugi na istoj strani kad je narod u pitanju, jer zašto, evo, ono prvo što se znate, pretpostavljam da znate o čemu se radi, reč je o tome da je neki roditelj nekog nevinog detešceta koje je bilo izloženo tako surovoj torturi, jer mu je predsednica njegove, nazovi države, poklonila čokoladicu, uz čokoladicu i svoju sličicu, na slici zlatnim slovima upisano njeno ime, onako diktatorski, ja mislim da ne znam ko to više još radi, ali eto, tamo se to još radi tako, sa sve čokoladicom, kad ono ni manje ni više dete to donese kući, a tamo čokoladica iz Srbije, i onda nastaje pad sistema u Hrvatskoj. Da li je moguće da se tako nešto dogodi, da vlast toliko ne brine o svom narodu da im donosi tu neke, još pa još i deli besplatno neke srpske čokolade, i odande naravno za sve to krivi su Srbi, ko bi drugi, neće valjda Kolinda da bude kriva, jer ona je izašla i stavila onako tačku na sve ovo tako što se izvinila. Kolinda se izvinila svom narodu jer je poklonila detetu srpsku čokoladicu,
ne zna kako se to dogodilo, ne može sebi da oprosti i sve tome tako slično, katastrofa što bismo rekli. A katastrofa je i to što se, eto sad možemo samo da se pitamo zbog čega Kolinda nije objasnila zabrinutim roditeljima dece koju očigledno vaspitavaju u duhu ustaštva, pa i roditeljima te dece, a i toj deci, zbog čega im nije objasnila da zahvaljujući isto toj Srbiji, čijih se čokoladica toliko gade i stide, to što se zove njihova država i dalje kako tako funkcioniše. Kako onda, tako i sad, na grbači srpskog naroda, jer da, sve to mi plaćamo, nije Evropska unija ta koja ih hlebom hrani i čokoladicama. Srbija je ta koja, od koje u stvari i dalje svi oni žive. A ovo je bila tipična nezahvalnost za sve što su im srpske ove takozvane vođe omogućile. Da imaju ovde tržište na kome će moći da rade što im padne na pamet. I sad se opet, naravno, niko nama nije kriv osim ovih naših. Isto ovih koji nisu reagovali na ovo, jer ne treba ovde da se reaguje rečima. Mislim, svima nam je dosta reči, od toga vidimo da nema vajde, od njihovih međusobnih tobože prepucavanja pozorišta u državama, da ne kažem u kućama, jer oni svoje države očigledno i shvataju kao svoje prćije. Od toga više niko nema koristi, od toga vajde nema, nego nekim delovanjem da se i Kolinda i zabrinute ustaše postave na svoje mesta, pa kad su već zabrinute da imaju zbog čega da se brinu. Ima načina, a ono što je evidentno da im od nas i onako sve zavisi. Sećamo se one maskarade sa zatvaranjem granice, ko je prvi skočio u Hrvatskoj da apeluje na vlast da se otkoči ta granica, to su bili oni njihovi tajkuni koji su objašnjavali da ukoliko Srbija udari reciprocitet, onda oni ne mogu da plaćaju poreze u Hrvatskoj. To će biti šteta veća za Hrvatsku nego za Srbiju, jer eto, promakla neka čokoladica i videli smo šta se dogodilo, a ne da Bog da bude obrnuto. Dakle, ako neće država, očigledno je da neće, zbog čega mi to ne učinimo? I na to su naravno mislili, jer više ni mi ne znamo. U stvari, stvarno čovek ne može da zna šta je od onog što nam se nudi po rafovima tih ustaških kontroverznih vlasnika trgovinskih lanaca po Srbiji. Šta je, dakle, od toga domaće, a šta je divlje? Da i Kolinda ovoliko nije izreklamirala juče te čokoladice, ne bismo ni mi znali da je ta firma i dalje srpska. Jer prosto se iznenadimo kad čujemo da je nešto ovde i dalje srpsko. Zar u Srbiji postoji neka firma koja je srpska? Pa i ove što se zovu srpske nisu naše, ali bar su srpske. Baš smo juče se bili iznenadili tim saznanjem da je u ovoj zemlji nešto još uvek srpsko, pa i čokoladica, nešto tako malo, slatko, lepo zapakovano. I zbog toga je vreme da, mislim, da i mi nešto preduzmemo, da i mi počnemo da pravimo neke spiskove, da se i mi zgražavamo činjenicom da se u zemlji Srbiji, srpskom narodu, prodaju ustaški proizvodi. Mislim, valjda je nije bitno samo postići neku cenu pa uvesti, prvo uvozimo nešto što i sami umemo da proizvedemo, nije baš da nemamo tradiciju u proizvodnji čokoladica, a eto i kod nas je pravo čudo, može samo se promakne ono kad kupimo čokoladice da to bude i neka proizvedena u Srbiji. Dakle, zbog čega mi ne počnemo da pravimo spiskove? Pa ako nam je teško da napravimo spisak ustaških proizvoda, jer stvarno ih ima tušta i tma, dovoljno je da napravimo kratke, one maletske spiskiće domaćih proizvoda u državi koja uvozi i čačkalice. U zemlji koja ima idealne uslove od Boga date za poljoprivrednu proizvodnju, a koja uvozi beli luk, pasulj, paradajz, i sve ono za što se domaćem proizvođaču u stvari zatvara tržište u vlastitoj zemlji, da bi se isto to tržište otvorilo najvećim srpskim neprijateljima, Hrvatima i Albancima, ustaškim i šiptarskim pretenzijama na sve što je srpsko. Pa i ova Kolindina reakcija preće biti, jer ovde ne čudi reakcija nekih roditelja koji kače
tu sliku na Facebook i vrše besplatnu reklamu Pioniru, nego ovde je zabrinjavajuća reakcija predsednice te takozvane države, jer od juče je ona takozvana država. Ako predsednica se izvinjava zbog čokoladice koje su legalno uvozili, koje su legalno uvezli, a eto, pojavila se kao poklon, pa zašto je onda uvozite? Da biste podmirili onaj minimum u takozvanom reciprocitetu, koji očigledno i ne postoji. Bilo kako bilo, treba da se u stvari edukujemo, pa da i mi malo odreagujemo, ako već država neće, a političarima se naravno to ne isplati, jer političari ne rade ono što je državotvorno i ono što treba da rade i zbog čega su došli tu gde jesu, nego rade ono što se njima isplati. I naravno ono što im se kaže da treba da rade ako misle da budu na poziciji gde nešto može da im se isplati, a isplati im se kad-tad. Ovako se samo događa svaki put isto, nije nam prvi put da imamo ovakve neke šokove sa te strane, ali činjenica da se uvek dogodi isto, oni se pokriju ušima, kad god nas neko ni krive ni duže ovako ponizi i opljuje, prave se mrtvi i čekaju da to prođe onako kako svako čudo ovde i prođe za 3 dana, jer pojavit će se novo pa će ovo da zaseni. Pa da nastave da posle toga druguju i prijateljuju i sa Kolindom na mostu i sa Ramom tu i tamo. Zbog čega je u istotoj Hrvatskoj sramno poklanjati deci srpske čokoladice? Je li to ta Evropska unija u koju nas teraju? Je li to ta trgovačka razmena na koju se pozivaju? Srbija njima otvorila sve, Hrvati to sve obilato koriste, a ono od čega bi Srbi trebalo u toj razmeri da vide neke koristi, to se satanizuje. Koja je svrha izvesti iz Srbije u Hrvatsku neku čokoladicu ako to tamo niko neće da kupi? Ako to tamo i kad se pokloni, pošto niko neće da kupi, pa mu se da na poklon, onda od toga napravi se državni problem broj 1. Dakle, nije ovo priča o ustaškoj predsednici ustaške zemlje, onoj uspaljuši što glumi mis Hrvatske i Eurounije, te ustašije među onim uspaljenim torcima iz administracije isto te Evropske unije, a Hrvati presrećni kad vide kako ti matorci balave nad njihovom uspaljenom plavušom, baš kao onako kako je i ovaj naš na onom mostu balavio s onom kitom cveća, onako sapeto i ni malo kavaljerski, a više komično. Pa su to, tako i nakon njene one posete Americi, sećamo se toga, sve njihove novine i portali bili prepuni naslova i tekstova i njenih slika kao iz nekadašnjih onih modnih magazina o tome kako je ona, njihova plavuša, bila najelegantnija, najseksipilnija i sve tako, Bože, sačuva, i još da su rekli najdeblja, pa da onda ukompletiraju tu sliku. Ne znam odakle im uopšte ovakve epiteti, ali toga je bilo. A ona poput najvećih diktatora uvodi praksu da deli čokoladice, pa još i deci, pa još sa svojim sličicama na kojima je zlatnim slovima utisnuto njeno ime. Zamislite odakle ta praksa, pa ja ne znam, ja mislim da je u Severnoj Koreji, koja je opet svima za sve kriva, da takav slučaj, od toga se odustalo davno. Imamo jedno uključenje, halo? Bravo, Jaco. Prava tema. Ja sam ga ubola. I pravi način da se pokrene jedno veliko. Jedna akcija, moramo da bude na ljudi. Juče je bila uvertira. Sutra zaboravljamo ako nešto ne učinimo, samo da znate. Jučerašnja emisija o ćirilici, srpskom jeziku, srpskom pravopisu i tome, znači, nije od juče. Nije od juče, ali se čuti. Ustašizacija. Da. I antisrbizacija. Sad je ovo što kaže opelila čaša. I odličan izgovor da se pokrene konačno to pitanje. Otkud ustaše ovde u tolikom broju sa svojim kapitalom? Ko ih je pustio? Ko im je mogućio da tako za male pare kupe naše firme koje su radile uspešno?
Gde su naši lanci koje smo nekad imali? Ko je to omogućio Ustašama da osvoje Crnu Goru? Kako je Milo Đukanović postao Milo Pavelić? Kako su Srbi iz Crne Gore postali Montenegrini i Ustaše? E sad ćemo imati još jednu igranku na jugu dole u Makedoniji. Sad, To je tek igranka, da. Ne, to će biti tek igranka. Ali nama predstoji jedna velika igranka tamo od februara meseca kada ovde počnu izbori. Ona predizborna kampanja. Samo da nam ne bude to pozorište, da samo odglumimo statistiku. Neće to biti pozorište, bojim se da će biti krvavo pozorište. Pa ne, daj Bože. Tako su moja predviđenja. Valjda ćemo naći drugi način. Izgleda da ovde ne postoji neki pametniji način. Pa da, malo smo sad izrevoltirani, da. Sad je nešto neverovatno se događa. Mislim, nije neverovatno sasvim. Sve je odverovatno. Sad se ponovo pokreće pitanje nerešenog slučaja ubistva gardista. Mislim, ono je krajnje. Ali čini mi se da je to samo izvučeno iz neke Pandorine fiole. Ne, izvučeno je, zato što se pominje Vuk Jeremić. Pominje se Vuk Jeremić da je on obavestio načelnika generalštaba, koji se eto slučajno posle 12 godina setio da ga je obavestio Vuk Jeremić, vojnik na civilnom služenju vojske. Pa sad, pošto je on potencijalni neki kandidat, naravno, juče na Pinku, bivša gospođa, sadašnjeg gospodina premijera, je pokrenula to pitanje. Neverovatno, ja se toj ženi divim. Strašno. Pazite, ona je... A zašto? Pa više nije njegova žena. Pa nema to veze. Ali je ostala mu odana. Kad su pare u pitanju, pa to je... Pa dobro, pazite da li su pare ili je, ne znam šta je, ali mu je ostala odana i vrlo odana. I ona je ta koja njega promoviše na toj moćnoj TV pinkizaciji. A šta se dešava ovde kod nas? Vratimo praznu slamu. Ustaše kupuju našu zemlju obradivu, kupuju naše firme, kupuju naše ljude i rešili su, znači posle Crne Gore koje su uspešno osvojili, da osvoji Srbiju. Jer ne zaboravimo, posle raznih događaja tamo 60-ih i 70-ih, ovde su ekipe ustaške došle i vladale Srbijom. Pa se nije smelo da pomene ni Beogradski železnički čvor, a ne znam da li znate šta je to. Da, da. Pa se nije smelo da pomene metro. Da. Pa se nije smelo da pomene da Beograd izađe na svoje reke. Pa mnogo toga nije smelo da se pomene, ali su uvek ovde nalazili. Uvek su nalazili smradove koji su im služili. Da ne pričam i pre toga šta je bilo. Da, to je već poznato. E sad, što kaže, ja bi to malo i povezao. Užasno je kako se ovde proturaju laži. Ja ću sad malo da, pošto juče sam gledao ovo, da će da konačno stambeno situirali sve one nesrećnike koji žive na Starom sajmištu, da će to biti muzej holokausta. Da, da. A tamo je nekoliko puta više Srba stradalo. A što ne i srpskog holokausta. Znači, ona inicijativa koja je pokrenuta iz Akademije nauka koju vodi akademik Krestić, to se ne pominje uopšte. Da. Pominju se samo jevrejske žrtve. Da, da. A ja pitam, šta je bio Hitlerov otac? Jevrejn. Pijandura. Da. Dva put propao, Jevreji ga otkačili, njegovi. On je prebio ženu, čerku, sina, a sina najviše zbog toga što je branio majku i sestru. Pa ga je zato je Hitler i omrzao toliko Jevreje i uništio rodno mesto svog oca i groblje i sve živo. Zato. Jer je po ocu Jevrejin. Da.
Pa dobro, ta je već priča su poznatija. Vreme prolazi, a istine isplivavaju na... E, to je ono što zato kažem svaka čast na ovome. Krajnje vreme. Ajde da vidimo koji su ustaški proizvodi ovde koji se nama... Pominje se Grand Kafa, još ne znam koja. Pa da vidimo šta mi to ustaško ovde obilato kupujemo. Trčimo u ideju. Odavno nisam ni prošao pored nje. Ne želim da finansiram ustašku državu i ustašku vojsku koja se sprema da to unesem u kuću. Ne znam šta stavljaju unutra, pravda kažem. Ne, jednostavno da vidimo koje su ustaške firme, koji su ustaški proizvodi. Pa to je problem što mi ne znamo gde da uđemo. Više se to ne zna. Pa to je ono, kako to mi nikako ništa mučenje. Uđemo mi u onu malu trgovačku radnju, ali tamo su isti proizvodi. Pa zato kažem, treba pobrojati ustaške proizvode. Da tražimo od vlasti da napišu kao ono na kutiji cigareta. Kupujete na svoju odgovornost. Ovo ćemo, imamo pravo da zahtevamo. Pa neka samo odustane, ne treba mu da traži. Da nam taksativno navede. Navede, da. Koji su proizvodi ovde? Samo neka kažeš koji je odakle, i to velikim slovima. Da znamo šta je Albanija, šta je Hrvatska. Poreklo proizvoda. Još kad bismo im verovali da će da budu i u tome iskreni, pa da se opustimo. E pa, tu jeste problem. E sad, što kaže ono, pošto su sad počele, i vrlo je važno sad šta će biti iduće godine, pošto vidim kandidati za predsjednika, ono je smešno. Vuk Jeremić, ne znam, Saša, Matjanković, mislim, pa ko će za njih da glasa? E sad, pominju se čak i vanredni parlamentarni izbori, što je strašno uplašilo bivše dosmanlije. Jer će nestati sa političke scene, konačno. Neće to Vučić izvoditi. Ali se nadam da će konačno da završe tamo. Da će da završe tamo gde im je mesto, a to je u zatvoru, jer oni su ti koji su uništili Srbiju, srpsku vojsku, srpsku bezbednostnu službu i vojnu i civilnu. Oni su ti koji su otvorili vrata NATO-u i da ne kažemo ono širom. Oni su ti koji su nam ovde zamračili sudbinu, rasprodali jeftino naše firme. Ustašama otvorili vrata i prodaju im čak i obradivu zemlju i vodu. Oni, kako se zovu, oni iz Vojvodine što su to radili. Pa evo tamo ljudi... Ministarka poljoprivrede i onaj što razvlači one kablove optičke, pored autoputa, eto, su ti. Pa čekajte, ajde da vidimo ko je vlasnik kablovskih operatora. Dulić i Dulića u Beoci. Ehe, a ko je vlasnik kablovskih operativa ovde u Srbiji? Pa ko je vlasnik? Na mnogo, pa u tome je problem što mi ništa ne znamo. Ne znamo, ništa neće da vam se kaže. I šta će oni ovde? Ne znam. I nemamo pojma kako je Bujošević došao na čelo RTS-a. Da. Niko ne sme da pomene. Da, specijalni tužilac, niko ne sme da pomene. Ima tu silnih ljudi po znakom pitanja koje niko ne sme da pomene. Mnogo ima, mnogo. E sad mi je nešto isto bode, što kaže oči, ne da djavo. Pre je direktorka sudije B. Vučićević, lepa ona ženica, imala neke svoje emisije političke, sad više odavno nema. Nema. Pa tvoj, što bi rekli. Šta ima ni bave da se bave politikom, kad će ona i vesi za svijek. Naši prijatelji Englezi koji su nam zamračili sudbinu, i sad da ne bi počeo njima, pošto odmah mi se povraća, jer mi stalno smatramo da su nam Nemci najveći neprijatelj, ne shvatamo da nam je Velika Britanija najveći neprijatelj i da je ona tvorac svog svetskog zla, znači te porodice koje vladaju svetom. Da, oni su stratezi. Jeste. E sad je, što kaže ono veliko pitanje, taj 20. januar koji će možda da se desi, a možda i neće, volao bi da se desi, da i ovde se neke stvari promene, pa da konačno se malo i ovde, što kaže, mi među sobom pogledamo u oči, da vidimo ko je šta radio, ko je šta zaradio i kako. Ništa, eto, želimo sve najbolje, odlična je tema, ali ne smemo da... Ne smemo da je zaboravimo sutra, da? To, vrlo je važno.
Pa ajde da je podgrevamo ovako kako da, podgrevamo da. I druge teme. Evo, pomenuli ste gospodina akademika Krestića, on je često na našem radiju. To mi je drago. Često ponavljamo tu jednu, potrebu za... Jednu vrlo važnu inicijativu. Ali da se time bavi. Niko da podrži od ovih velikih medija. Pa to niko ne očekuje. Moramo da prestanemo da očekujemo od velikih medija nešto. Jeste, Srbi niko da popišu žrtve. Evo, stalno vidim da se Milanu Nediću stavlja na Raboš Staro sajmište. Kakve on veze ima sa starim? Pa to i jeste ideja, bojim se da nešto mračno stoji. Ispašće da kraju da su ovde u tom logoru Srbi pravili zverstva. Jeste, a što su okolo bile ustaše, a unutra isto bile ustaše, a pod ingerencijom Gestapoa, kao i Jajinci. Pa mislim, nelogično je. Zna se ko... Ajde, neko optuže onda i Ruse i Poljake da su to radili, mislim, ne znam kako. Mislim, baš bi ne... Svi smo sad fašisti, samo Nemci nisu. Ne, Nemci i ustaše nikako. Nikako. Taman posla. Oni su nedužna dečica kojim se uvaljuju srpske čokolade. Jeste, đake su streljali vanzemljaci u Jasenovcu. Evo sad pokušavaju da zatru tragove vade, kopaju one grobnice, da zatru tragove srpskog holokausta. I niko ne reaguje na to. Vidim neke... Nema vremena, mora da sredi Jeremića. Mora, imaju pametnija posla. Pa jeste, pa šta ćemo. Da, strašno. Strašno, hvala vam. Joj, neću da kažem kako su ga prozvali, a sve više ga zovu, a stvarno, mislim, ajme, voleo bi da prošete malo do neuropsihijatra neko, pa da donese malo da se pregleda. Da vidimo dalje. Mnogo je zaglibio. Hvala vam puno. Živaj bili i svako dobro. Prijetno takođe. Da, to je to. To je to, došli smo do tog zaključka da je, recimo, eto, dotle došla ta zaslepljenost svojim likom i delom, da gospođa koja se ovde predstavlja za neku naprednu predsjednicu neke napredne zemlje u nekoj naprednoj Evropskoj uniji, deli deci sličice sa svojim likom i imenom u Zlatotisku, ni manje ni više. Pa ja mislim da bi i onaj Duterte zavideo, mislim, svaka čast Duterte, ne bih da ga prozivam, mislila sam na ovog iz Severne Koreje, ali tako je kako je i takvima je ovde omogućeno da ponižavaju Srbiju i Srbe, što ukazuje na činjenicu da, što se nas tiče, ni ovi odavde nisu ništa bolji, ništa više narodu naklonjeni, što u stvari smo to i znali, jer da jesu drugi bismo mi reakciju juče mogli da čujemo na sve ono što smo, nažalost, imali priliku da čujemo, neku konkretnu reakciju preki trgovačke saradnje, to bi, eto, bila najadekvatnija reakcija. I svaka normalna država, i svaka država čiji se premijer onoliko busa u grudi, ja mislim da su mu poplavile grudi ovih prethodnih dana, udarajući se u njih, kako je on naj ovo, naj ono, naj tamo, naj ovamo, svako bi reagovao automatskim prekidom trgovačke saradnje, pa makar svi ovde pocrkali od gladi bez ustaških proizvoda koje skupo plaćamo i kojima nas kljukaju. Halo? Pomaže vam Bog, gospođa Bukva. Branislav. Bog vam pomogao. Branislav Rodom iz Đakovice. Dobar dan, izvalite. Pre neku noć, možda je preksinoć bilo na televiziji, na drugom dnevniku sam propratio da su usvojili nekakav zakon da se nadoveže na prethodnog Srećka Šojića, evo? Da. Da su usvojili zakon da mi trebamo Jevrejima i Evropskoj zajednici da plaćamo 1.000.000 evra godišnje za proučavanje holokausta koji mi nismo počinili i svu imovinu onih Jevreja koji su ubijeni, a živjeli su u Srbiji, a koji nemaju potomaka, treba da vratimo Jevrejskoj zajednici. Oni već vraćaju sam, to je već... E, tako. Znači, ako smo imalo... Reč je o imovini ljudi koji nemaju naslednike. Da, o tome se bilo, znači naslednik je država. Znači, za prve postoji jedan zakon, postoji neki izabrani, za koji postoji drugi zakon. Znači, u smrt mi nismo odgovorni. Da, ali sama činjenica da mi sad moramo da izgovaramo tu rečenicu je strašna. Zato je sva ova priča o, razumete o tome, da bi se neko okoristio na našoj nesreći. Pa naravno, zna se. Znači,
Vesiću i svoj onoj tamo bolumenti koji je usvojila ovaj zakon, svim onim u skupštini, poslanicima, za svo, kad dođu, ako da Bog, da dođu srpske snage, da se ukine ovaj zakon, a sve ono što su dali tim Jevrejima, od imovine oni koji su izglasali i koji su rekli da i za, da se oplati obeštećenje državi Srbije. Bogu hvala, nažalost ima ih, imaju toliko, imaju da im ostane kad to sve isplati. Toliko. A ja se nadam da neće zbog krivičnih dela koji se nabavlja im ništa ne ostane. Jasne, i da žive onim životom, pasnim životom, ali pravedno zasluženim pasnim životom kakvi mi sada živimo. Oni su to zaslužili, a mi to nismo zaslužili. Zaslužili smo u kovu kontekstu tome zato što smo ostupili od mnogih načela koje, zbog čega je Bog dopustio da nam se ovo desi. Tačno. Moramo da se pokajemo. Eto, i da se Bogu molimo, nema više vajde moliti se Vučiću, pisati peticije Tomi Nikoliću i tako. Kakav Vučić i kakav, mislim, i oni je Bog, čini mi se ono. Vajde, nego moramo da se... Zato sam stalno. I gde god sam mogu da se i pisao tamo po tim portalima. Ja ne mogu, nemam snage, ja nemam autoritet, nemam ničeg. Jedini je nama i da sam organizovan. I organizovanje u tom smislu, da pravi ljudi, bivši policajci, bivši penzionisani oficiri, kod struke, organizuju ljude koji hoće, ne trebaju nam ovi koji neće, ne, oni su i... Bivši urednici da uređuju medije onako kako su to nekad radili. Kada? Apsolutno, znači svi bivši koji nisu potrebni za ove sadašnje, da se organizuju i da napravimo jedan otpor i da dođemo na vlast i da ovima damo ono što se zasluži. Kako zaslužuje onaj koji izdao interese. Da im zabranimo da jedu srpske čokoladice, samo hrvatske. I to, ali to na određeno mesto da im bude ukusniji. Da, tamo, imaju menzu. Imaju menza tamo. Prave oni to sebi. U zapu. Zamislite, a sad dok li ide ta hrvatska svest, ja bi se stidio sa Hrvata. Strašno. Verujte mi, koliko je priča o tome. Zamislite da je to Vučić negde nešto rekao tako da se izvinjavao što neće... Ja mislim da bi nas opet bombardovali sad Marsovci, mislim da igli bi vas... Ali narod bi prvi ustao porekao čoveče, to je uvredljivo, zašto to radi? Zašto uvoziš ako ne smemo da delimo jedni drugima? U čemu je problem? To je neverovatno da neko može se izvinjavao zbog toga što delo... Da, to je meni, ajde ovaj ustaša što se pobunio na Facebooku, to je njegov... Gospodja, njima ne postoji budućnost. Oni su narod, oni su tamo neka masa. Pa ne postoji, pa evo već ih nema, šta? Bez budućnosti. Oni ne postoje. U Evropskoj uniji opet nemaju svoju državu. To je šljam, najgori šljam od palog naroda srpska. Ko što su ovi isto od palio srpska. Nego se ja bojim da i mi ne uđemo u tu priču. Pa eto, ja znam da neće, valjda, hvala Bogu, ostave to pravoslavnog u nama da ćemo moći da i to malo genetski i to što smo nasledili, eto tako, to duhovno od naših predaka, da nam neće dozvoliti da mi toliko posrnemo, da tolika većina odpadne. Mada smo zaista, evo ti kajem, zivim u rušnju, da će Bog da se vratimo ko su tamo živim za tredan, a vratit ćemo se sigurno. Ja ću biti živ. Imam 57. godinu gazim. Ja sam siguran da ću za mog života se vratim na Kosovo. Siguran sam da će biti to oslobođeno i da tamo ovih sada biti neće. Pa samo tako i možemo da se vratimo ako smo uvereni u to da ćemo se vratiti. Ne, ja znam što postoja. No, što pričamo i jednog sina, izvinite se. Samo pričamo. Iako od toga nema ništa vama, niti ima gleda čuljenja. Samo mu o tome pričam. Jer da će da biti o nekoj šizofreniji. Da, moramo to sebi da ponavljamo. Ali mu ja to stalno pričam. To je naš, to je naš. Mi smo vitezovi, oni koji su vitezovi ne mogu da izgube. Ta raja, taj ološ. Na kraju svake borbe odluči Božja volja, a zna se ko je ovdje Božji narod. Samo mi moramo i ti to da sam. Onih 300 pravednika da usliši, kao što je u Bibliji uslišio 300 tih, kako se zaboravio sam sad, oprostite se, mu zrujem, i pobedit ćemo ove neprijatelje. I neka ne bude siguran taj tamo, taj, slušao sam kako su ga ismijavali i kako su se sprdali sa tim našim Pinokijom. Da. Pinokio, samo bi trebao mnogo veći nos da mu trebao. Pinokio, malo dete za ovo. Mislim, to je čovječe... Pinokio se i kajao siroma i pokušavao da izađe iz toga. Da smanji nos.
Ovaj se ne kaje, ovaj dalje priča kako je ovaj, kako će onda ih porazi da pobedi. A čime nesrećni čoveče? Na svoju priču. On samo sebe pali s tom pričom. Nikog više u to ne. To je neverovatno priča sam za sobom. Da, ja gledam i onaj mali Stefanović ga gleda u čudu kad ga sluša. Čak mu ni oni njegove više ne aplodira onako odušenim. To se jednostavno vidi i ovaj. I on je jedan obskurni lik, jedan nesrećnik koji je sam sebe zamotao, sve za oko pivo, kučinao za sve za sebe, ludačku kužonju, ono što će i da dobije na kraju. Na kraju, da, nažalost, morat ću ali eto, Srbi i nepogrešivo glasaju za prevaru. Eto, recimo, ne znam da li ste vi ispratili, da li je Šešelj bilo šta uradio da demantuje ono što onaj tamo priča o tom njihovom budžetu i o tamo. Nešto nisam primetio. Ne, nešto, to je sve nešto u rukavicama, nema to. O, krugo pa na Đoš. Da, da. Eto, znači, ako Srbi i dalje glasaju za 27-godišnju promašenu politiku svih političara koji su bili u skupštini, onda i ne treba da... Onda zaista ne zaslužujemo ništa. Neka ne stanemo, neka nas ne bude, neka budemo idioti, neka nam vežu ludačku košulju, neka nas izrabljuju, neka plaćamo Jevrejima, Hrvatima, neka im plaćamo obeštećenje zbog toga što su nas ubijali i zbog toga što smo uništeni. Pa da. Neka plaćamo obeštećenje. Zašto da ne? I Hrvati traže, treba će i to da se plati. Hvala vam puno. Znači, dobro, eto samo sam to hteo da kažem, da će Bog da se oslobodimo od sami sebe, prvo sebe. Da će, samo moramo da verujemo u to i moramo da se okrenemo pravom vođi, a ne ovim zemaljskim čudotvorcima. Što samo za sebe i za svoje bližnje čuda prave. Hvala vam puno. Zdravo, bili s Bogom, sve najbolje. Takođe, s Bogom. I slušalcima. Slušamo se, hvala, hvala ime slušalca. Slušalaca, dakle, ovako, jeste tema onako malo iritantna, ali morat ćemo da se iritiramo, pa što češće da se stalno vraćamo na ovo kad god se potegne tema o privredi, o ovome što u parlamentu srpskom zovu privredom. Dakle, ovakve uspehe privredne mi postižemo da se u zemljama sa kojima smo prepustili čitavu našu trgovinu, da se u tim zemljama zgražavaju nad našom čokoladicom. Mislim, kako dalje, kako to da traje 3 dana, kao i svako čudo u Srbiji, pa da posle ponovo gledamo na tu stranu kao na nekog partnera. Ne znam, jedini način, a mislim da je, eto, to je ono da smo mi u stvari u nekoj ozbiljnoj zemlji sa nekim ozbiljnim rukovodstvom, ono bi uradilo juče po dekretu prekid trgovačke saradnje, dok se to ne izbistri, dok se odande ne pošalju pravi signali da saradnja, jer ta saradnja u stvari zahteva najviše poverenja. U pitanju su prehrambeni proizvodi, kako to raditi bez poverenja. Evo, narod bi im bio zahvalan kad bi prekinuli tu saradnju, pa makar pocrkali od gladi, a ne možemo u Srbiji da pocrkamo baš od gladi bez hrvatskih proizvoda. Pa ako ništa drugo, narod bi bio zahvalan zbog satisfakcije. Ima li šta vrednije što kaže srpski narod, mogu da živim gladan, ali ne mogu bez satisfakcije za neke stvari. A valjda bismo nekako i preživeli bez te njihove robe koja je preplavljeno srpsko tržište. I sad, u čiju dobronamernost neko više ovde da veruje? Pa kako onda da verujemo u kvalitet toga što nam jedna ustaška proizvodnja odande šalji? E, o tome se radi. O nepostojanju nijednog razloga da se ima poverenje kad se kupi nešto proizvedeno u ustašiji. Imamo uključenje, halo? Dobar dan, Vesna Cvetković je ovde. Dobar dan, Vesna. Ja sam, evo, prvo, htjela sam pre par dana još da se javim, da pohvalim emisiju u kojoj je gospođa Borka bila gost. Hvala. Izuzetno je lepo i uvek kad se ona javi dobijemo jako puno korisnih informacija i jako je prijatno slušati taj vaš razgovor. I ja sam sad nešto htjela što jeste u vezi sa ovim, u tome kako u stvari ova naša vlast, ne možemo kažemo mi, nego ova vlast, koja nije našla kako uopšte privredu, a da se to proteže od unazad 20. godine. Ono čemu smo, ja razmi su se ekonomisti i analitičari javljali, ali ja još nisam čula da je neko rekao da je najveći problem naše privrede upravo nepopisana državna imovina. Jer od 2002. godine, kada je počela da se sprovodi privatizacija, vršila se privatizacija da se nije znalo šta se privatizuje, čime, šta je u stvari vlasništvo tih firmi.
mi smo prodajući te firme u stvari poklanjali ogromne količine državne imovine, što građevinskog, što poljoprivrednog zemljišta, što objekata koji uopšte nisu bili vlasništvo te firme, jer je moglo da se privatizuje samo ono što je ta firma stekla. A još od 95. godine donijet je zakon kojim je predviđeno da se imovina Republike Srbije popiša, a da to još uvijek nije urađeno. A ne samo da to nije urađeno, ja imam ono što ću reći, za to imam i dokaze i mogu te fotokopije da vam pošaljem, da se najveće državne firme, korisnici upravo državne imovine, izjašnjavaju tako da kažu, kada im jedno udruženje građana pošalje zahtjev i pita da li popisujete državnu imovinu, da li imate popisane te i te parcele, oni kažu da oni nemaju obavezu da vode evidenciju, niti da popisaju. Znači, imamo na desetine hiljada korisnika državne imovine. Od toga su, na primjer, javno preduzeće Srbija šume i Ministarstvo poljoprivrede i zaštite životne sredine, najveći korisnici, oni koriste preko 1,5 milijuna hektara šuma i poljoprivrednog zemljišta. A ne vode evidenciju i nadležne organe trebalo bi direkciju ovu za imovinu Republike Srbije da obaveštavaju čime raspolažu. Znači, mi imamo, a i sada mi se zadužujemo, mi uzimamo kredite, te iz predostrožnosti, te iz nepredostrožnosti, što nijedan domaćin, onaj seljak koji nema nijedan razred osnovne škole, ne bi uzeo kredit iz predostrožnosti, a država ga uzima i sve nas zadužuje. A mi uzimamo, a odreče se država pritom, poreza na imovinu kojom država raspolaže, ne zna se koje koristi, a država sama sebi kao vlasnik te imovine 70 godina unazad ne plaća porez. Pa to, to su neverovatne sume novca kad bi se to sve presabralo za ovih 70 godina, čega se to država odrekla, ali će zato da uzme, da štrpne od penzionera, od trudnica, od svakoga će da od onoga što bi trebala građanima da da, oni će da uzme. A ja sad malo sad pa možda sa teme na temu, ali mislim da je ovo jako važno da se oni pritom uvijek pozivaju na to da katastar treba da vrši evidenciju. A pritom mi smo imali izjavu i ministra ovog našeg kako predsjednika vlade, jeli, gdje on kaže katastar je u katastrofalnom stanju. Pa kako je moguće da dozvole da jedan organ koji treba da popisuje tu državnu imovinu, što je najveća vrednost koju mi kao država imamo, da se mi toga odrećemo. A šta nam je u dobrom stanju ako nam katastar u katastrofu? Ne, katastar je... Kreće sve iz katastra. Ne, katastar je potpuno neuređen, tamo uopšte nije dobra evidencija, pošto firme koje su trebale da prijave konto državnom imovinom raspolažu kojim je data, znači samo na korišćenje, oni su trebali tu imovinu da prijave što koriste, pa ono što kažu daj kozi da ti čuva kupus, pa zašto bi oni to prijavili, znači što je moralo mnogo na drugačiji način da se uredi. A da smo mi još 2004. godine dobili 330.000 dolara neke donacije da se uradi katastar, pa ništa nije urađeno. Pa sad skoro opet su neke silne pare dobijene da se uradi katastar. Katastar je još uvijek nepovezan. Vi kad hoćete da pogledate ko je vlasnik, vi nemate genezu u katastru ko je ranije bio vlasnik. Vi imate podatak kada izvodite posjedovni list samo ko je sada vlasnik. A ko sada raspolaže tom zemljom, ne zna se ili objektom ili bilo čime, ne zna se uopšte na koji je način stekao to. Znači kada je stekao to i ko je pre njega bio vlasnik. Važno je da njima ovaj kreditni biro funkcioniše onako besprekorno. Da, nikad nešto treba. Ali zato kad kupujemo stanove, nikad ne znamo koji smo kupci po redu. E, da, jer vi morate onda da znate da vam neko kaže šta treba od katastra da tražite pa da dobijete genezu vlasništva. Bilo koje istine. Znači, ovdje su se privatizirali, prvo su obezređivali firme, onda su ih prodavali, ne može se reći da su ih prodavali, malo ne poklanjali su. To je takva, to je tako bakelisanje državne imovine, znači toliki gubici, gde evo samo što kažem da je u ove protekle dve decenije na desetine milijardi evra država je oštećena, odnosno budžet je oštećen, samo na osnovu toga što su se lokali, na primjer, po opštine, evo da kažem u Beogradu, da je to najskuplje, lokali su se davali u pa zakup.
po 10 puta manjom zakupu nego što to trebalo. Pa se tako, na primjer, lokali u Knez Mihajlovoj izdavali po metru kvadratnom po 10 evra. 10 do maksimum 20 evra, a realna tržišna vrednost je minimum 100 evra. I to je tako u svim opštinama, ali uzmem da uzmemo, ovo je ova najuža zona gde su lokali najskupi. Da. Pa što su onda ti lokali, da sad mešarim priču, i prodavali, a nisu smeli da se prodaju. I sve to tako, mi imamo stvari, apropo ovoga, mi kažemo krivi su nam oni, jeste došao neko sa strane, došle su te hrvatske firme, kupile su ovdje, ko je to njima dozvolio? Znači, mi pre svega moramo da razmišljamo o tome kako da promenimo ovo vlast. Ja nemam rešenja, ne znam više za kime da pođem. Pa ne, to je ne lako, ako se narod organizuje, to je lako rešiti. Ovi što su, oni su došli ovde, ali ako niko ništa ne bude kupovao, oni će sami da odu. Ne treba mi da raskidamo ugovore. Sami će sve. Ali vidite, Smina, ljudi nemaju informacije. Ja slušam ovaj radio. Jedno vreme sam radila, nisam mogla da vas slušam. Sad vas opet slušam. Aha. Malo je ljudi koji će dobiti tu informaciju. Ja se nadam samo da će se širimo se preko društvenih mreža, preko interneta, ali preko Facebooka i tako dalje. A hoću da kažem samo da malo ljudi zna to. I kada vi probate, znate i sami po komšiluku, po svojoj familiji, da pričate o tome, ljudi o tome nisu čuli. Znači, ja sam i dalje optimista i opet sam deo neke grupe ljudi kojima verujem i od kojih mogu da dobijem prave informacije i slušam vas i vaše komentare. Ali ja verujem da će se to proširiti, da će se ljudi probuditi, ali sam samo htjela da kažem da nama je osnovni problem ova vlast i to što neko došao i kupio, to je zato što je ova vlast to omogućila i što je ova vlast nas u stvari najviše oštetila i nama najveći neprijatelj. Eto, tako da ništa samo da ne širim. Hvala vama puno, sve najbolje. Hvala, zahvaljujem se i vama i drugim slušalcima koji su se danas ovako dopunili ovu moju priču, a priča jeste i nećemo stati danas, nije ovo priča za jedan dan pa da sada završimo, jer ova je priča, makoliko ovako delovala ponižavajuće za nas, u stvari otvorila mnoga pitanja. Pa ko zna, možda u ovome i mi nađemo neko dobro, kako inače znamo da kažemo da u svakom zlu postoji neko dobro, pa možda je ovo to dobro koje će nas rešiti jednog zla ukoliko se dozovemo, a meni neće biti teško, što kažu klinci, šta mi teško da svakog dana pomenemo ovu temu, a pominjaću je vala dok se nekako zajedničkim snagama, naravno zajedničkim idejama, ne nađemo neki modul kako da ovome stanemo u kraj, kako da se i mi dozovemo, da i mi počnemo da se gadimo na nečije proizvode. Ako ne moramo da se gadimo, ružno je gaditi se, ali možemo bar da se bojimo. Ima mnogo razloga da se bojimo artikala koji dolaze iz Hrvatske. Ako znamo, gledali smo, oni su sami to pričali, to više i ne kriju. Leto su pričali o tome kako Nemačka jedan kvalitet istog artikla proizvodi za Nemačku, a drugi mnogo loši za Hrvatsku. Pa mogu misliti po tom modelu šta nama dolazi iz isto te Hrvatske i zašto se ne bismo uplašili ako nećemo da se onako zgražavamo nad ovim što se dogodilo. Dakle, govorit ćemo o tome. Ima dana pred nama za takve priče. Sad je 12 sati 20 minuta. Ja ću sad prekinuti ovaj prvi deo emisije, završiti, pošto u drugom delu imam svog dragog gosta, svog kolegu Stevu Jakšića, a govorit ćemo o jednoj također zanimljivoj temi, temi novinarstva nekad i sad, da vidimo šta smo bili, a ko smo, šta smo danas. Dakle, da vidimo kako se to dogodilo, ovo što nam se danas događa u novinarstvu i gde smo krenuli s tramputicom. Dakle, ostanite sa nama, za koji minut nastavljamo emisiju s našim gostom, novinarom Stevom Jakšićem.